Tyri. Alma Tyri. Šta ti je bilo? Zašto se sa nožem šetaš tu po kraju? Šta će ti pitbull? Zašto ne šetaš čivavu? Zašto čekaš da se sranje obije o glavu? Zašto ne ideš u školu? Zašto, brate, valjaš travu? Brate, nisam jak, ali neću da me biju. Imam ovaj nož jer još uvek nemam kiju. Neću nikome da dozvolim da mi slomi bugla kada skoče iza ugla prvog bodem keva kuka. Vidim, pametan si dečko, u životu više možeš. Šta će ti taj bodeš? Koga ćeš da bodeš? Bolje nađi neku devojku, vodi je kući, karaj grad prepunje ludaka, ogrebat ćeš se za šamar. Radije ću utrobu nekome da otvorim. Koji, brate, šamar? Sebi neću to da dozvolim. Od luđeg ima luđi, nosio bih uzi. I šta će meni devojka kad s kurvom bolje svršim? Zašto izgledaš ko dizel? Imaš, brate, neke rizle, nemoj više da me smaraš. Nego motaj da se dignem, vidiš da je pao mrak. Puca me paranoja, ovih dana četvrtaci slušaju me preko fona. Ej, čao, Jas, možemo se vidimo, trebaš mi? U kraju sam, ajde, doći brzo. Krećemo, imamo lokaciju. Naše sudbine su slične. Ulične se priče liče, ortaci mi nisu pičke. Ne boje se više ničeg. Dok psi laju, lova stiže tu u kraju, hoćeš više. Svi su pukli, nešto vrište, niko ovdje nema žice. Naše sudbine su slične, ulice nam pišu knjige. Dok mi majka kući viče, kriminalom lovu stiče. Naše sudbine su slične, majka plače za jedincem. Ubiše ga jednim hicem, pucali su mu u lice.